Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam tipove devojaka. Znam da postoji milion tipova, a ja ću danas spomenuti samo 8, tako da ukoliko vam se bude dopao ovaj video, ukoliko budete željeli drugi deo, pišite mi u komentarima kakve to tipove devojaka vi imate u svom okruženju, odeljenju, društvu ili već negde drugde. Pa možemo da pređemo na ovaj video i uživajte u njemu. Prvi tip devojke... sam bila ja nekada, ali stvarno, znači znam da je veliki blam, ali je okej. Ranije, i dalje zapravo ja žvaćem žvake, ali ranije kada sam žvakala žvake, zato da devojke koje kada žvaću žvake pričaju dok imaju žvaku u ustima, onda prave tako čudne izraze lica i to mnogo ružno izgleda. E, Mirjana, gde si rekao mi se nalazi ova trenerka? Gde ste li levo od Balkana? Sljedeći tip devojaka jesu one koje samo uče, uče, uče i to je sve što u životu rade. I bukvalno kada završi sa učenjem, ona bi željela još domaćih zadataka da mogu da rade. Ah, još jedan fenomenalan dan za učenje. Joj, pa samo sam ovo lično papira dobila za učenje. Pa zašto sam dobila samo 156? Trebalo je bar 1000 da dobijem da bi sve ovo navežbala. A ne ovako, ne mogu, stvarno. Pogledi šta, ovo ću završim se za pola sata, treba mi još... Sljedeći tip jesu one antisocial devojke, odnosno, znate one devojke koje kad god ih pozovete napolje da se vidite sa njima ili tako nešto, one su uvijek u fazonu, ma ne mogu, ma jao, ma ono, i onda tako provode dane i noći ležeći u krevetu prekrivene ćebetom gledajući serije ili filmove. I, ma ne mogu napolje, si normalno. Ma gleda mi se ovaj film novi što je izašao. Ajde, aj, lepo se provedite. Razumijem ove ljude, što samo nešto izlaze? Ja ću da ležem i da gledam moj film. Jo. Kako tužna scena. Sljedeći tip jesu one devojke koje uvek imaju dečka. Ali apsolutno uvek. I to nemaju jednog, nego imaju dvojicu ili trojicu, eto čisto da se nađe, jer od viška ne boli glava. Ej, Milane! Ej, mislila sam da se vidimo danas. Nemaš vremena za mene. E pa dobro, neću ja više imati vremena za tebe ikada u životu. Doviđenja! Ej, Darko! Ej, pa da, pa odlučila sam da ti se vratim, da, stvari sa Milanom nikako nisu išle i onda prosto, dakle u vezi smo opet, jel? Možemo, možemo, na ručak danas možem. On je mnogo dosada nekako, baš mi se ne dopada. Znam, pozvaću na Dašina. Na Dašine, e li sam molit idemo danas negdje, neku večeru, nešto, da mi zedeš malo. Da, odlučila sam da si ti popravi dečku za mene i zaista želim da ova naša veza potraje, ova naša ljubav i sve. Da, ćao. Tamara, jesi videla, imam 3 dečka. A ti? A ti ni jednog. Uf, sorry. Znate one brbljive devojke koje bi samo pričale po ceo dan, ali ajde to što pričaju, nego što pričaju 200 na sat, tako da ih apsolutno ništa ne razumete šta su želele da kažu. Slušaj, znači ti moraš da kažem, znači oni mene bukvalo prevario, ne bih prevario, ne bih prevario, ne bih prevario, ne bih prevario što to radio, znači toliko mi je Sljedeći tip jesu one girly girl devojke, a može se reći da sam to ja. To su one devojke koje tako vole da im se bude roze, da im se bude tako slatko, one su tako umiljete i fine i uvijek tako nose neke roze šnalice u kosi, roze karmine i sve im je tako pink. Uglavnom, pogledajte. Kako je danas divan dan. Taman da stavim sve prelepe roze šnale u kosu. Baš dugo nisam nosila roze boju. Juče sam nosila neku baby roze, a prekjuću neku jako pink. Ova roze nekako meni najlepša. Mada sve roze boje su lepe. Joj, mogla bih malo da se našminkam. Mogla bih da stavim... Da, mogla bih da stavim moj omiljeni pink karmin melted. Yes. Tako volim što je sve u mom životu roze i prijatelji, moja soba i moja garderoba i karmini i sve. Nadam se da će sve do kraja mog života ostati roze i vedro. Sljedeći tip jesu one devojke koje mrze šminku, mrze garderobu, mrze da se lepo oblače, samo bi nosile trenerke i tako su mrzovoljne i mrze sve ljude oko sebe. Aj bre, kapiram ove devojke, što tipu i neka šminka bre, nešto ne razumim, trenerka, život bro, ti potike jebeno.
Sljedeći tip jesu tračare. Dakle, to su devojke koje ne da tračare sa svojim najboljom drugaricom i ogovaraju, već bukvalno ogovaraju sa 5 različitih osoba i ogovaraju svih 5 osoba. E, Jelena, si vidjela što je Marina uradila juče? Ma ne mogu da verujem! E, Marina, jesi vidjela što je Jelena uradila? Ma da, još to govara kod mene, znači ne mogu da ti opišem prosto kako se ponaša. E, Majo, jesi vidjela što Marina i Jelena rade? Ma još što to govarale kod mene, ne možeš da shvatiš šta pričaju. Znači, toliko to govaraju da ja to prosto tebi ne mogu da opišem. Ja ne podnosim devojke koje govaraju. I to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko mi se dopao, obavezno ga lajkujte, obavezno se subscribeujte na moj kanal i pišite mi u komentarima što biste želeli još da vidite na ovom kanalu. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!